Aktuelni učesnici elite Maja Marinković i Stanislav Krofak Pantera juče su ozvaničili vezu, pa sinoćom žurku proveli zajedno, kao pravi ljubavni par, a ukućani su pomno pratili njihovo ponašanje. Iako je rekla da neće ići u izolaciju, Maja je pogazila svoju reč, te su njih dvoje završili i to ispod pokrivača, gde nisu mogli da prestanu da se ljube i dodiruju. A iako je nekoliko kamera bilo okrenuto prema njima, to im nije predstavljalo problem da uživaju u strastima. Njih dvoje još uvijek nisu imali pravu vrelu akciju, kao što je publika navikla da viđe to kod Maje. Međutim, pretpostavlja se da će do toga doći veoma brzo. Pred samu zoru Stanislav se je probudio, pa naglo okrenuo ka krevetu Mione Jovanović, gde je pogledom tražio, dok je ona spavala okrenuta leđima. Naravno, kamere su sve ovo zabeležile, a čini se da je to primetila i Maja, pa je odmah reagovala, a Krofak se brže bolje vratio i zagrlio Maju, kako ne bi došlo do haosa po kom je Marinkovićeva prepoznatljiva. Mnogi sumnjaju da je Stanislav zapravo ušao u reality s namerom da se oseti Mioni i kasnije je vrati, te da Maju Marinković samo koristi za to. Ali da ni sam nije svestan šta ga čeka ukoliko se ispostavi da se sa njom samo igrao.